Tupe ne zanima što ih oštro osuđuju. Mi smo sve završili u prvom krugu, kako li je Danteu. Neka boračka tela pređoše u biračka. I levica i desnica podjednako biju, reče bokserski džak. Obrišeš noge i nastaviš svojim putem. Nisu birači, nego otirači. Pobjeda je bila ubedljiva. Mi bedni, a oni vešti u ubeđivanju. Zajedno možemo sve, ali jedno ne. Oni uvek broje mandate, a mi dane do plate. Istina. Momenat. Naginjao u desno, a završio kao leo smetalo. Ne. Soko je brz, ali bugarskim vozom se ipak brže stiže do cilja. Ubedljivo je pobedio u prvom krugu. Možda je bilo i bolji kandidata. Najglasnija je bila tapšačka publika. Ponovo će se čuti stara pesma. Da ne bude zabune, ne govorim o politici, nego o muzičkom serijalu, nikad nije kasno. Hvala.